gypsy. I always dreamed of kind of infiltrating the gypsy music world. Ljubav na prvi pogled. Katrini je neslučno bilo tu kad taj mlađi ljubav je počeo. I mi nismo znali čak da to će stigni da je stigo sada. Ja sam u nekom momentu se osjećao kao glumac. Mm-hmm. Da li sam ja glumac, šta Katarina radi, šta će biti njen san? Pet, neka mel Branko, samo mađel te baš. Imali smo i teške trenutke, i fet. Imali smo sve. I to se vidi na filmu. Svađu, mm-hmm. Imali smo neke stvari, što ja ne, čak rekao Katarini, u stvari ne direktno Katarine, rekao sam fet. Kaže joj da ne mogu da, što mi snima sada, to je neprijatno, ljutio sam se, znaš. I Katarina uporno snimala tokom svih tih godina. Ona je pravo svoj priča kako ona je izgledao to. Neki ljudi, kao da recimo moj otac, kad je vidio taj film, on nije teo da vidi to opet. On, ja mislim, najviši Branko je promenio. Na taj vreme on... Pa on nije bio baš dalje od Valjevo. Za svojih godina, 26 godina, nisam nigdje proputovao. Mm-hmm. Nešto se menja u mom životu. Porodica mi je jednostavno uvijek rekla, ne smiješ ti tu, ne smiješ ti tu. Znači, sam bio izolovan od svijeta, totalno. I naravno, kada je došla Peti, kada mi je rekla da ću otići za Englesku s njom i kad mi je nudila neke šanse i sve to u Englesku, da sviram u Velikoj Britaniji na velikim pozorištima, ja sam rekao, da ja idem, imao sam veliki strah. Sve ljudi u Englesku imaju šešira. To je jako bogata zemlja. Taj film pokazuje koliko sam se ja promenio, kako jedan Rom, jedinom u tom okruženju, da, se mijenja kroz život i nauči nešto. To se vidi kako jedan drugog prilagodi na da se živi u drugačije zemlje i kultura. To za meni je mnogo lakše. Zato što ja sam tako naučila da idem, da se putujem, da ja volim da vidim novi hrana, novi život, nove kulture. Kao Engleskinja dođem ovde i oni me pruži kao kraljica ovde. U njegov sado ili imigraciju na Englesko, koliko 10 godina sam se borala. Pre nedelje dana on je dobio svoj zauvek viza. Ali koliko je to neprijetno za stranke koji dolazi u Englesku, skroz je na... Ima puno tema tu da se vidi. I on kao Rom u Englesku, on je nešto egzotika, nešto kreativno. On kao Rom je ovde, skroz opet to je na kontra. Ne znam šta da radim sa čovjekom. Samo taj devo. Baba je ti dijamant. Ne, on je zvezda taj. On je zvezda, on je zaista. Jeste. Sad će mogu da uredi za naše za 3 godine, 4. You can make a great act.